Ok, dame i gospodo, u ovom tutorialu pričamo o tome kako izmešati parametre, to jest da li možemo da ih istumbamo kada ih prosleđujemo metodi. Iz nekog uvrnutog razloga, eto, treba nam to tumbanje parametara. Nije dobra praksa, ali eto, imamo tu mogućnost. Znači, prvo da brzinski uradimo jednu normalnu, nazovem, metodu, static void, normalna nek se zove, i radimo sa integerima, integer x, integer y, integer z, i idemo na operacije, kažemo console, write line, pa custom report, prvi parametar, to povežemo s x, i onda ćemo ovo da drpimo par puta dole, promenimo stvari, ovo će biti drugi i ovo će biti treći, povežemo to sa vrednostima y i z. I ovo je veoma laka stvar za shvatanje, klasična normalna funkcija, klasičan normalni raspored, to jest poštovanje redosleda kada imamo isti data type koji se uzima gore za sva tri parametra. Znači kažemo normalna i prosledimo joj 1, recimo 4 i 8. I tu se redosled zna. Mnogo jednostavna stvar, nema o čemu da se razmišlja. Evo ga. A šta ako nam treba situacija da jednostavno istumbamo različite data type-ove? Ako ikada dođemo u situaciju da to koristimo. E pa onda ćemo da napravimo jednu, nazovi, nenormalnu funkciju. Kažemo static, kako da se zove, ček da vidim, nemam pojma. Promena redosleda, recimo. Promena redosleda. Ok, i radimo sa različitim data type-ovima. Kažemo da je integer x1 prvi, po defaultu prvi, ok, pa onda imamo string koga ćemo nazvati x2, pa onda imamo karakter neki koji će biti x3. Mogli smo ovde da koristimo x, y, z ili a, b ili c, nebitno totalno, samo da se nešto malo razlikuje od ove dole opcije. E šta sad? Pa, neka normalna varijanta bi bila da kažemo sledeće, console, write line, i da kažemo integer, i onda to povežemo sa x1, i onda ćemo to da odradimo za sve druge data type-ove, samo da se ja snađem ovde po editoru, jedan paste, drugi paste, e, sad ćemo printati string, to bi bilo normalni raspored, ali mi ćemo to da izvrnemo. I šta je sledeće? Karakter. I to povežemo sa x2 i x3. Zato što smo ih tako nameovali gore. E, da li će to raditi? Hoće. Ovo da ubacim u komentar. Pozovemo promena redosleda metodu. I neka normalna situacija bi bila da kažemo 5. Pa šta je sledeće? Sledeće je string koji mora da ide pod navodnike, recimo test string, i sledeći je karakter koji će biti pod single navodnicima, recimo b, nemam pojma, nebitno, totalno. I sad će sve biti ok, vidite. Evo ga, integer je 5, string je test string, karakter je b. A šta ako želimo da ih promenimo, da prvi bude karakter, pa onda integer, pa onda test string na kraju. Jel može to da se odradi? Može, ali onda morate baš ove da detaljno navedete na kojoj su poziciji. Evo ovako. Ovo ću da stavim pod komentar, pa ću da ukradem, da uštedim malo vremena. E, šta smo rekli? Da prvo će ići karakter. A kako se zove abstraktno taj karakter? x3. Ok. Kažemo da je x3, pa onda dve tačke i onda recimo z kao vrednost. Znači gađamo taj x3 koji je karakter i onda ako je karakter mora da koristimo single navodnike. Ali između je dvotačka. Vidite, to nismo imali dvotačku, niti smo targetirali ove x, y i z sa dvotačkom ovde dole malo pre kad smo imali. Niti ovde gore. A ovde moramo da manuelno definišemo šta se prvo prosleđuje. Mislim, jeste da je malo možda tupovo ili nepotrebno, ali eto, imamo to na raspolaganju. E, šta smo onda rekli? Onda smo rekli da ćemo slati, recimo, ovaj integer. Kako se on zove abstraktno?
zove se x1, pa dvotačka, pa vrednost. Vrednost neka bude recimo 5000. Pa zarez, i šta nam je ostalo? Ostalo nam je x2, string, ok, pa dvotačka, i onda neka vrednost. Bla, bla. Tako nešto. E, i ovo će da radi, ovako, bez ikakvih problema, s tim što je redosled iz operacija zadržan. Znači imamo integer ovde, evo ga i ovde, imamo string, evo ga i string, imamo karakter, evo ga i karakter. Sve su operacije ispoštovale redosled, ali smo mi istumbali parametre kad smo ih prosleđivali. Ovo u većini slučajeva nećete da koristite nikad, ali čisto da znate da ta opcija postoji ako vam ikad zatreba. Ako vas ovo zbunjuje, onda nema frke, ovo zanemarite, ovo isto tako zanemarite i vežbate par puta samo sa pozivom te, nazovi, nenormalne metode. Normalna metoda, samo istumbana, tako nešto. Dobro, to bi bilo to, vežbajte malo, nemoj da se stresirate, retko ćete ovo da koristite, ali ako zatreba, eto tu je, pa nek se nađe. Hvala i vidimo se najverovatnije sutra ujutru. Ćao!